Danas ćete često čuti prilično glasne komentare u kojima se osuđuju ljudi koji po mišljenju drugih preterano brinu o svojim psima. Opet kada naiđemo na priče sa psećim teškim životnim pričama za koje su krivi ljudi, lakše nam je da okrenemo glavu. Zara, Ljubica i Mica iz prihvatilišta u Draževcu teški su invalidi i za to je kriv čovek. Kada je na društvenim mrežama videla poziv da je neophodno preuzeti psa kome je život ugrožen, Vesna nije oklevala i uputila se na drugi kraj Srbije. Posle teške borbe, Zara je preživela, ali nikada neće stati na svoje noge. Njoj je presečena kičma i ona ostaje ovakva dok je živa. Sad koliko će da živi, ne znam. Sara je išla kod veterinara, rađeni su snimci, skener, da bi se pokušalo da se operiše, ako postoji bilo kakva mogućnost, da ona prohoda. Nažalost, potpuni oporavak bio je nemoguć. Onda smo uradili Zari kolica i Zara se kreće sa kolicima kao da su i zadnje noge dobre. Ljubica i Vesna upoznale su se na tentu B, odakle su Vesni javili da su pronašli teško povređeno štene. Prizor je bio strašan. Malo štene leži u nekoj kutiji koja je puna neke smole, voda, stavljena je činica neka sa vodom, ali prljava. Ona je već imala smrskane noge iz korena, ne šape, ajde da su šape, nego noge iz korena. Zadnja desna i prednja leva. Usledile su čak tri operacije kako bi se Ljubici spasao život. Ljubica je sada najbezobrazniji pas i najživlji pas koji postoji ovdje. Da se posvađa, da otme hranu, da se pobije sa psima, ona je na sve spremna. Ali meni je drago jer ipak je živa. Ljubica trči, ja mislim da nijedan maraton ne bi niko dobio od nje. Ona je brza. Mica je mezimica. Spašena iz poplave u Obrenovcu 2014. godine i odvedena u Železnik, odakle je posle par meseci i stigao poziv za pomoć u Draževac. Kad sam otišla, kako se nisam srušila, ne znam, evo i sad mi su u zidu kad se setim, psa koji je imao sam levene prednje noge. I to je tako visilo, ima u albumima njene slike. Pa mi nije jasno ko i kako je to uradio. Razmišljala sam, možda je kosačica ili nešto, ali zašto nisu podigli jednu životinju i potražili pomoć? Borba za Micin život je bila izuzetno teška. Operisana je na veterinarskom fakultetu. Seku joj te samlevene noge do kraja. Posle jedno 15-20 dana Mica ponovo ide pod hiruški nož, vrši se druga operacija nogu. Nažalost, posle mesec dana Mici je bilo loše. Opet odlazak na veterinarski fakultet i dijagnoza kancer. Otvaraju je i s obzirom da kakvo je stanje unutra, zašivaju je i vraćaju je meni, pa da živi dokle živi. Međutim, zahvaljujući Bogu, evo Mica i danas živa. Mica je isto jedan vesel pas. Mica je dobila kolica koja nikada nije htjela da upotrebi. Ja sam je stavila na kolica. Svaki moj pokušaj da ide na kolica bio je propraćen ljutnjom i po 3-4 dana nije obraćala pažnju na mene. Živo razumno stvorenje. Na kraju Vesna je odlučila da ispoštuje Micinu odluku i odustalo se od kolica. Mica ide kao kengur, bori se za hranu, jako je hlapljiva, mnogo voli da jede i voli ljude. Da, voli ljude. Iako su je ljudi naneli bol, Mica je oprostila. Mnogi ljudi to ne znaju.